kao što smo najavili u ovom podcastu, ove nedelje nemamo komentare, nego čitamo nešto mnogo bolje. A to je poezija. To jesu komentari, to je poezija u našim komentarima. To su komentari u stihu. Jeste, komentari u stihovima i ja stvarno nisam verovao da ćemo dobiti veliko stihova i hvala svima koji su poslali stihove. Nadam se da ćemo sve pročitati, ako sam neki preskočio, praštite sve ljudi. Sve ćemo da pročitamo, baš ja, sve. Ja, baš, pa sve koji su u stihovima. Ko bi rekao da toliko ljudi zna da piše pesme? Jel žuriš negde? Pa ne, nego ako je baš toliko, znaš... Čekaj da smo odmah da kažemo, je li ostrašćeno reagujemo? Ostrašćeno, pa pazi, kako nas ko inspiriše, dakle, ali da, možemo i ostrašćeno da reagujemo. Ja brzo pričam, pa ću probati da brzo čitam. Ovako, prva pesma, Gajda. 50. podcast sve je bliža propast, jer je mnogo tema, a izlaza nema. Sprdite se, narode, jer šala je lijek, trolejte izrode, jer nam prave zvek. Šta je zvek? I zašto se nerimuje se sa lijek? Lijek, zvek. Pa blago se rimuje. Ek. Ek. Što nije napiš zvijek. Da kaže, zvijek. Da. Pa bolje da ostane na prvoj strofi samo. Prva strofa je baš super krenula. Nije to promislio dobro. Možda još malo samo da, ono, ovo je prva ruka. Pa ali on se ogradio, napisao je posle, ne zamerite, malo mi je naišla inspiracija pod navodnicima. Aha, okej. Okay. Dobro. Ajde da vidimo šta se dešava. Super ti je stih. Jelena Gmitrović je napisala podužu pesmu. Pa ovako, idemo. Tu se čak i mi pojedinočno spominjamo. To je kao epopeja. Jeste. Kao Ilijada i Odiseja i Hasan Aginice. Ovo je desetercu. 50. podcast danas slavimo, volimo da se šalimo i zabavu pravimo. To nije deseterec. Dobro, nije deseterec. Nije Hasan Aginice. E, pokušao sam u glavi odmah da uklopim. Vadiš gusle odmah i krećeš. Da. Ne može. Dobro. Mi smo ekipa Net Newsa, dovodimo vas smehom. Do suza! Do suza, bravo. Marko je riđi, ima bradu, voli da trči maraton po gradu. To je tačno, ne volimo one maratone po prirodi, šumama i gorama. Molim te reci, objasni nam još malo nešto o svojim. Viktor zna norveški, drži časove, pokušao je da se kandiduje, ali nije imao glasove. To je tačno, ja znam norveški. Pa, ko pogleda Agela, čuće kako Viktor zna norveški, čujem da nije baš pogodio. Je li Saveta jedina dama, 50. podcastu se radovala sama? I to je tačno. I ovo je najtužniji stih. Ovo je baš strašno. Tuga kao takva. Ovo je baš bilo strašno, da. Evo, ako mislite da ne može da poezija raspače ili savjet, ovo upravo plače. Grafe je dizajn... Čekaj, sam preskočio Nenada. Samo da vi mislim da ima i Nenada. Aha. Nenad je stavlažan i analitičan, on nije metalac tipičan. Ja baš mislim da su svi metalci ovako. Ovo je čak malo i uvreda za metalce. Malo imate predrasude. Sad se posvađamo s Nenadom. Ne, svi metalci su smireni. Oni su psihopati iznutra. Jeste. Oni su tempirane bombe zapravo. Tempirane bombe samo. Grafe je dizajner i najstariji član, zbog parkinga je spreman da menja stan. Zapravo nije. Nije spreman da menja stan. Uglavnom je sve ovo do sad bilo istina osim ovog posljednjeg grafa. Baš suprotno. Ustavno. Teško šta može da ga pomeri iz stana. Apsolutno. Vlada je lepo lice muškog dela njuza, Viktor mu je za zezanje muza. Kod Vlade se već smorila malo, a? Da, aj šta god. Ali čekaj, izvini. Lepo lice koje iz magazina. Da, vidiš. Njuza muza, nisam očekivao taj stih. Njuza muza, da. Pa bolje nego guza. Ne, guza mi je nekako na prvu loptu, okej. Okay? Pa ovo nije na prvu loptu. Muza, bukvalno se nikad ne bih setio. Imamo sponzor, ali to nije sve. Imamo i najbolje patronđije. Ovo je tačno. Ovo je bukvalno tačno. Lajkujte, komentarišite, delite dalje. Ekipa vam se zahvaljuje i pozdrave šalje. Ovo je stvarno se baš svaka čast. Stvarno se istimala. Tačno je da treba svi da dele dalje. Jelena, svaka čast. Ovo su već visoki standardi, ali idemo dalje. Miki Mićo. Kada sredom počne podcast news, ja udobno smestim guz. A, eto ga. To je to. Dobro. Viktor, počekamo. Viktor, Marko, Grafa, Šone, Vlade ili Saveta Mlada počinju svoj show tada. Show, sviđa mi se. Jeste. Ja sam Jelisaveta mlada. Ti si, ali ne mlada kao udeješ se, nego mlada kao mlada si. Samo sam ja Jelisaveta mlada, vi se svi idem dobro. Mi smo svi kao gotivni, pametni, iskusni, a ti si mlada. Pa čekaj, brate, stvarno si baš mnogo si mlada. A šta da napisao Jelisaveta baba, bilo bi ti okej, ne razumem. Nije uopšte mora da kažeš da sam bilo šta, samo Jelisaveta. Ala se vređaš. Čovjek ti dao kompliment. Ne, mlađa si, mnogo si mlađa. De facto si mlađa. I imaš još plus i baby face, to je da ne pričamo o tom. Ti si bukvalno mlađi od Grafe 40 godina. Jedva čekam da dođu naše godine pa da vidi koliko je lepo kad ti neko kaže da si mlad. Jeste, da, vidiš, nisam očekivao. Ne, hvala što sam mlada, nije problem, nego samo mi je bilo čudno što sam samo ja nešto, a niko drugi ništa. Pa bukvalno si mlađa od nas baš dosta. Pa mora je da izrimuje. Pa šta pričaš, druže, pa koliko to mnogo? Treba da računamo se. Dobro, ova devojka nije mlada, zapravo je žena, nije više ni devojka. Ne, ona je zrela. Zrela. Je li Saveta zrela? Zrela žena. Ali to se ne rimuje.
Sad smo se izgubili. Da, milicajta mlada počinje svoj show tada. Osmeh nam na lice vrate, patronđije ekstra plate. Kaže, dosta vam je. Hvala. Hvala, hvala. Jeste. Jest, dosta. I za uvijek ste me platili. Uvijek je lepo pomenuti patronđije. E, ali ovo će se Viktoru dopasti. Kaže... Ok, je li sve tu? Izgleda da njuzeri nisu toliki luzeri. Ovo je sad drugi stih. U dobrom su ritmu, smrt... Algoritmu. Ma da, bre. A dobro, ali malo je džido. Kako? Ritmu, algoritmu. A, misliš kao ona rima koja je ista. Da. Ali te rime su najbolje. Dobre. Pa to je Dino Merlin kad urimo je... Učini mi staru stvar, pusti neku... Ne, kako? Učini mi pravu stvar, pusti neku staru stvar. Ali to su najbolje rime, jer sve se rimuje. Jeste, da. Cijela reč. Da. Nema praznog hoda. Možeš i cijelu pesmu tako napišeš. Može, pa što da ne? Idemo dalje. Rain Delay. Na poslu slušam podcast Rizikujem otkaz. Američki sam špijun kao Dragan Šormaz. Nije loš. Okay. Ovo mi zvuči kao neki ajšnik rutin. Jeste. Ovo je baš ajšnik. Ali... Nisam očekivala ovo. Pa ajšnik rutin, baš kao wow, kako sa Šormaz. I toliko ima i smisla kao kod Ali pazi, ako je Rain Delay, to je naš bend. Mislim, ne znam da li su pisali sa svog naloga ili je neko samo stavio ime benda kao svoj nik. Rain Delay, reperi? Nisu reperi, metalci. Aha. A kad kažeš naš bend, u kom smislu naš? Kao srpski da. Aha, je rekao tvoj. Što je to bend? Ima bend koji nije prijavio. Ja bukvalno sam očekivala da to kažem. Ne znate ovaj, ali... ja sve vreme imam bend. Drugari, vreme da vam otkrije nešto. Niko ne zna u redakciji. E, idemo dalje. Mare Neki kaže ovako. Mare Neki. Tako se potpisao. Ekipa Njuza kida 50. put, Viktor priča kako Jokić ima dobar šut. Jelisaveta ne voli da je Jelica zovu, preko Patreona vi njimu platite lovu. Sve tačno za sad. Totalno. Vlada svima najgotivniji lik, svima. Predukutrivač njegov je Twitter nik. To je tačno. Dražić često trči maratone, koga izbaciti nedostaje nam Šone. Viktor i sport loš su spoj, svakako ovo omenjen je podcast moj. Strava. Pa, mene dva put pomenu. Lepo. Nije da je ovo takmičenje, ali kao Viktor razpomenuo. Ali Grafo je zaboravio. Pa dobro, evo, može Grafa da bude umesto nešto. Umesto tebe jedno. Umesto mene jedno. Jedno može. Da. E, imamo na engleskom, samo jako kratko. Dušan Vulović. You have nothing to lose if you listen news. Mm-hmm. Dobro, to je efektno i dobro. Fali tu, listen to news. Listen to news, ovo je... you have nothing to lose... Ovo je koje je to engleski? If you listen to news. If you listen to the news. E, ima... A ne može, Viktor, onda se gubi. Gubi se. Gubi se. Ne gubi može, se. Nije gubi ni pravilno. Se, ali evo, Ovčar Kablar ima kratku pesmu samo Viktoru. Viktor nosi sako, iako je motkast. Sve vas puno pozdravljam, super vam je podcast. Ti si motkast. U isto vreme me je uvredio i impresionirao. svaka čast, ramite ne, se. Motkast. E, dobro, imam novi izraz koji ću koristiti. Znači, naučili smo da li savjeta mlada da je Viktor motkast. Viktor, što si mi nešto danas? Motkast. News motkast. Ne mogu da verim koliko se rimuje sa podcastom. Meni je otkrio novi svet. Davor Babić kaže, Njuzovski podcast u Veliki si ti, 50. put smemo se mi. Odrasto si sporo, hodao polako, odrastanje sa Njuzovcima nije uvek lako. Preživio si svašta situacije teške, ajmo ljudi dalje trčeći ne peške. Aha, teške. Nije lupo entere, tako da treba sam da provoliš dok čitaš gde je kraj stiha. Znači, trčeći zarez ne peške. Preživio si svašta situacije teške, ajmo ljudi dalje trčeći ne peške. Ja sam loše pročito, izvinjavam se, ali tako je napisano. Dobro. Dobro, malo je kao i ovaj Jovanović Zmaj. Da, ovo je malo komplikovanije rima. Ali treba da lupa enter je ono... Da... Ne, on je kriv što ti loše čitaš. Evo dugačke pesme. Dina Bambina. Čak i Niku rimi. Jeste. Volim to je da... pesma od Kneza. Pa to je sestra Tine Bambine. Mlađa sestra je Dina Bambina, da. Volim da gledam podcaste Njuza, sviđa mi se svaka Jelisavetina bluza, sve okej. Okay. Ja sam se uplašio kad sam video. Ja sam isto bila u fazonu Buda li rekao. Kuda ovo vodi? Ali svaka, kao da ih ima ono menja. Da, svaka, da. Dobro, znači, dobro. Volim da gledam podcaste Njuza, sviđa mi se svaka Jelisavetina bluza. Vratno i ovo onda. Hvala. Volim i kad se ona smeje, stvarno je cool žena, pustite je da uvek bude dobro raspoložena. Pa eto, vidiš, svi to vide. Žena, žena. Jeste, da. Žena, ženi. Grafe nema često i zato osjećam žal, ali bitno je da ponekad dođe, ipak je almost original. Lepo. Viktoru... ipak je čovjek star. Evo sam Viktor.
Evo, Viktor, i dalje sad priča tebi tvom izgledu, ali pohvale. Viktoru svaki sako dobro stoji, dobra je fora da se ne vidi... Aha, kad se ugoji, ok, nije. Dogovoriti se ljudi, pa motkast ili... Si kao debela motka zapravo, to će da kažu ljudi. Najgore moguće. Da, da. Pa dobro, izpričenje, samo jedno. Delo je da ume baš dobro da džuska i slobodno neka u, neka u mikrofon vruska. A, džuska vruska, ok. Da bude vest iz svih sfera i da podcast bude dobra smeša, svaki domaći zadatak uradi dobri Neša. Dobri Neša! Pa jel ludi metalac ili dobri Neša stvarno? Pomagnite li vakser, dobri Neša. Sve u trku može da uradi, pravi je Vražić, a i najjaču frizuru ima Usain Bolt Dražić. Ovo sam znao na pola ko će biti. E. Čim si rekao Vražić, odmah sam pomislio Dražić. Moram samo kažem da je ovo zvuči kao pohvala, ovo zapravo uvreda. Sad ću kažem zašto. Ja sam pročitao da Usain Bolt nikad u životu nije pretrčao više od 1 kilometar u kontinuitetu. Pa kako, pa nema potrebe. Ja trčim 42 puta više od njega. Za koga je uvreda, za njega ili za tebe? A moguće da se uporedio sa Usain Boltom? Pa napisao je Usain Bolt Dražić. Bukvalno me lik uporedio. Da, pa si onda ti odlučio da kažeš da si bolji od... Ne ume da se pejsuje. Pa nije, kakav Usain Bolt? Nije adekvatno poređenje. Kakav si Vražić? Baš sam Vražić. Da bude vest iz svih sfera i da podcast bude dobra smeša. A ne, to sam već rekao, da. Aha. Opet Neša. Opet Neša. Ok. Na vašu dozu humora uvek doda još slada. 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 Iskreno da budem najviše volim da gledam kad je tu Vlada. Opa. Ljudi, srećem 50. po redu i samo nastavite da budete njuz. Znam da nije... Aha, ovo već nije rim, ovo je samo bla bla kraj. Dobro, hvala. Bla bla. Mogli bez ovoga. Nepoštovanje prema ne pesmama. Pa, kao šta sad ovo besmo? Ajde, nemoj da smara. Bla, bla, bla. Divno, divno, svaka čast. Hvala puno, Dino Bambino. Ja ti nisam, nisam ti poveru. Super, super. Ovako, čekajte. Dobro, ovo je kratko. Simbijan. Da ljudi ne bi postali ovce, moraju redovno gledati... News ovce. News ovce. Tako smo ime potpisivali u knjizi. Ok. A imamo još jedan na engleskom. Roses are red, violets are blue, news podcast, Merry Jubilee to you. Jubilee. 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 Izvinjavam se. Jubilee, jubilee, jubilee. Evo, mislim da nemaš mnogo, kaže Stefan Tatić. Kakva sreća, kakva zgoda, 50. epizoda, krenulo je kao bleja, a stigli smo do jubileja. Za 100. hoćemo paradu i češće da gledamo... Nadu. Vla, Macuru. Radu. Damn it! Vladu, bili smo blizu. Manio, ko će Nadu Macuru gledati. Da, ali što, bilo bi kao imati s njom podcast jedan. Kaže Pera Perić, da ste živi, da ste zdravi, 50 nek se slavi, malo nam je samo sreda, bilo bi divno da ste tu od ponedeljka do petka. Druže, ajde sam još malo. Da, da, da. Mislio je da će se provući s ovim. Dobro si počeo, Pero Periću. Ako misliš ti je da to Pera pravo Perić ime? Nije stvaran lik? Misliš? Misliš? Pa nešto mi se čini. Da... Ti znaš nekog Pero Perića? Razmišljam, ne znam. Mislim da, lično, da znam da bi se setio do sada. Pa da. Evo, čekaj, ajde ponovo taj stih, molim te. Zaslužuje dva puta. Da ste živi, da ste zdravi, 50 nek se slavi. Malo nam je samo sreda, bilo bi divno da ste tu od ponedjeljka do petka. Pa možda je... evo ispravka, evo dajemo svoju ispravku. Znači, malo nam je samo sreda, bilo bi dobro da podcastu bude malo više reda. Može, meni se to sviđa. Evo, može tako. Evo, malo smo ti ispravili. Ili da se i petkom gleda. Da se i petkom gleda. Malo nam je samo sreda. Pa može on i ovaj sreda gleda petak. Nek se i petak gleda. Ne može, Viktore, šta pričaš? Ajde još jednom pročiti. Ope, Viktore, nisam čitao Jesenjina ovoliko. Da ste živi, da ste zdravi, 50 i nek se slavi. Znači, ovo... To je okej, okay, ne moraš taj ideo. Do sada je pokidala. Ajmo sad. Pokidao. Malo nam je samo sreda, bilo bi divno da se tu od ponedeljka do petka. Ne znam zašto je ovoliko smiješno. Postoji šansa da je ovo pesma samo bila onaj prvi stih i da je ovo sad dalje tumačenje pesme. Aha, da je samo dalje, kao čestitka. Živi, da, zdravi. Da, ovo je samo dobro. Za oni koji, da koji ne vide Viktora su krenule suze. Tako da... Mnogo volim dobar stih. Ok, Nikola kaže, već 50 podcasta ste pravi Dašak, Nade, u budući neka bude više Grafe, više Vlade. Dobro, a mi da ostali nek se sklonimo. A mi u penziju polako. Ljudi su, mislim da su ljudi provalili ko se pojavljuje svaki drugi podcast. Grafa i Vlada, oni dođu svaki drugi. Ili treći.
Da, a mi smo bukvalno svaki prvi. Ali mislim će sljedeći podcast biti tu obojice, znači to će baš biti to će ono biti ludila za ove koji implozija. Hoće bojice. Da, da. Ja neću biti, to odmah kažem. Je, mislim da ja neću biti protiv. Ne, ja neću biti. Ne, ne, ja sam se ja prva. Samo graf i Vlada. Ne, ja, nas Marko i ja smo se prvi javili. Da, žao mi, Viktor, morat ćeš da izgilješ. Kaže Guru Gari, puno zdravlja, sreće i veselje, da ste živi i zdravi i da su vam mikrofoni uvek pravi. Mm-hmm. Oh, malo seksualno. Evo, pa može. Ispravio sam. Pa za vas možda, može. Da, za nas je seksualno. Možda da. I pravi, možda nije pravi, nego pravi. Kao. Aha. A dobro, pa možda stvarno se su nije... nam pravi da. Mikrofoni, ali da su vama pravi. Guru Gari, on je brat od Guru Gagije. Jeste, to je kao što je ova Dina Bambina. Jeste. Evo ima jedna pesma, se spominje samo Ile Saveta i Viktor, ali ja ću da pročitam, bez obzira što me nema ni meni Šoneta, kaže Aleksa. Pa pa se neka, neku redu, ja ako, neću, ja nisam, ako ja nisam za pesmu ja redu. Ja neću, slušamo. Velika mi je danas čast gledati vaš 50. podcast. Podcast. Najbolja, vi ste četvorka, inače ti nisi bio prošao, znači, tako da tebe baš totalno nema. Gleda vas svakog dana posle utorka. Viktoru se vazde nasmijem, a je li savjeta me ljepotom zasije? A je li savjeta me ljepotom zasije? Pjesma je možda grozna, ali vas volim, to Bog zna. Nije grozna, super. Nije, cool je. Okay. Ja sam kao sunce koje zasije. Iako nema nas. Da, ti pa si ukras je. Podcasta. Kao što je cveće ukras bašte, izvukli smo se. Dobre, male fajla. Kaže Vukašin, kada upadnem u bluz, samo pustim podcast news. A. I od kada dobih otkaz, samo vrtim ovaj podcast. Okay. Dobijem otkaz. Čekaj bre, dobio je otkaz. Pa možda gleda na poslu stalno naš podcast, pa je dobio otkaz. I sad može gleda podcast. Ove možda je tužni podcast. Ali vredilo je zbog ove rime. Vredilo je otkaz podcast, pa da. Nije baš... Ne, okay. Ali i dalje ima entuzijazma da ako piše pesme. Ako kažeš podcast, da... onda... Ne sme više ništa sa Z sada. E, moguće da u tome problem. Ovo su sve pesme koje sam ja našao. Ako sam neku preskočio, ja vam se stvarno izvinjavam, praštite. Mnogo vam ljudi, hvala vam, stvarno... Ali stvarno je bilo jako zabavno. Ne znam koliko je bilo zabavno gledati nas, kako, to s mene kako čitam. Ali... Pa onako, mislim... Ti bi to lepše pročitala. Pa možda, mislim, sad, ko će znati, ne bi rekla, ali dobro. To si neko pasivno agresivno. Malo čak i aktivno agresivno. Da si ti ovo radila što nisi, možda bi ti čitala, tako da sad je ovako, ali u svakom slučaju... Ovo je malo bila pasivna. Ovo je bila malo više. Ne može on da izdrži, on mora odmah da odgovori. Ne može da sačeka sad pa da pusti neko, da prođe par minuta. Ne, on je sam baba. Čekajte, ljudi, moramo da završimo. Nije psihoterapija, pričaš o meni. Uskršnjem raspoloženju, pre svega pesničkom raspoloženju. Ja čekam 100. podcast da vidimo, da dobijemo još pesama. Da. Ali to sad... moramo unapred da im javim, znači na 99. Pa, i moramo da kažemo. Znači imate godinu dana da smislite. Nije godinu dana i manje. Pa za 50. Pa manje, zato što sad snimamo češće. Pa nema godina 70 nedelja. Pa ne znam, ali brže ćemo nekako, ja mislim. Nego brže. Što smo 50. Brže ćemo. Pa ljudi, trebalo nam je 2 godine za 50 podcasta. Ali... Evo ko nam radi financije. Razumeš? Dve godine. Brže ćemo nekako, ja mislim. Pa jeste. Da. Kako gledaš očinički, Viktor, ti da podršku. Da. Ali jeste, Maki, zato što nam je 2,5 godine trebalo za 50 podcasta. Dakle, i ako snimamo jedan podcast nedeljno... Ali od toga godinu dana nismo snimali ništa. Ako snimamo jedan podcast nedeljno, ne možemo da snimamo 50 podcasta za 3 meseca. Ne možemo, ali možemo za manje od godinu dana. Bolje nam idu stihovi nego matematika. Sračunat ćemo ovo... je li savjeta... Idem na koliko posto. Je li savjeta u slagalici, moj broj, imam tačan broj, ono, probaš i za 250. To nije istina, ja kidam slagalicu. Računa pola sata. Ne kidam ono što se skočko, tref, to ne mogu da razumem, ali ovo razumem. Ništa, hvala puno, ljudi. Ćao.